A velika potrošnja vode tokom ovih toplih letnjih dana nije zaobišla ni grad Zrenjanin i njegova prigradska naselja. I u Banatu standardno voda se najviše troši u ranim jutarnjim satima, kao i u periodu između 18 i 22 časa. Sad, kako je u takvoj situaciji funkcionisao sistem vodosnabdevanja, to ćemo čuti od naše Tanje Krunić, koja nam se uživo javlja iz najvećeg banatskog grada. Idemo do naše Tanje. Pa evo, Tanja, da čujemo da li je zbog svega ovoga bio smanjen pritisak vode. I evo, načuli smo da će večeras posle ponoći doći do potpune obustave vodosnabdevanja u gradu, pa da čujemo i više detalje. Da, dobroveče iz Zrenjanina. Tako je, Miro, kao što si rekla. Velika potrošnja vode je zabeležena, odnosno maksimalna potrošnja tokom ovih nekoliko toplotnih talasa koji su za nama. Vidjet ćemo da li će biti još tako visokih temperatura i u avgustu. Proverit ćemo kako je funkcionisao sistem, radio je u punom kapacitetu, a da li je bilo pada pritiska. Siniša Gajin je ovde ispred Vodovode i kanalizacije. Dobroveče. Dobroveče. Kako je funkcionisao sistem vodosnabdevanja, s obzirom na to nekoliko tropskih talasa smo zaista imali ovoga leta? Ono što je karakteristično za sve toplotne talase, to je da su, kao što ste rekli, kapaciteti vodovni radili u punom kapacitetu, da smo imali maksimalne potrošnje vode, ali pored toga sistem je stabilno funkcionisalo, bilo je dovoljne količine stabilnog pritiska vode u mreži i to evo već godinama unazad uspevamo da obezbedimo. To je rezultat pre svega konstantnog ulaganja u izvorište u gradu. Kao što znate, menjali smo i deo vodovodne mreže i na taj način smo omogućili da imamo dovoljne količine stabilnog pritiska. Kakva je situacija kada je u pitanju pritisak u samoj mreži u naseljenim mestima? Na teritoriji Zrenjanina imamo 22 naseljena mesta. Pa svako naseljeno mesto ima svoje posebno, da kažemo, izvorišta i vodovodnu mrežu. Ovo kažem iz razloga što smo mi u proteklih 3 godine u 15 naseljenih mesta bušili nove bunare na izvorište. Na taj način dodatno ulagali u te sisteme vodosnabdevanja. Bilo je i određenih radova na elektro i mašinskoj opremi na samom izvorištu i sve to u cilju da baš u ovim situacijama kada dođe do veće potrošnje vode visokih temperatura, tokom visokih temperatura obezbedimo dovoljne količine vode. Ono što se pojavljivo kao problem u pojedinim naseljenim mestima, to je pad pritiska vode u mreži negde u ranijim jutarnjim časovima i u periodu između 18 i 22 časa kada je dolazilo do neracionalne potrošnje vode. I ta neracionalna potrošnja vode podrazumeva zalivanje zelenih površina, bašti, betonskih površina, punjenje bazena i ona značajno utiče na kvalitet vodosnabdevanja. Mi smo iz tog razloga u više navrata uputili apel našim korisnicima da vodu troše racionalno, jer to je jedini način da svi imaju dovoljne količine vode stabilnog pritiska za svoje osnovne potrebe. Kao što ste rekli, vodovod je više puta apelovao na racionalnu potrošnju. Da li je bilo nekih većih havarija zbog veće potrošnje? Pa zbog veće potrošnje nije bilo većih havarija. Uopšte nismo, tokom ove letnje sezone imali veće havarije. Bilo je nekih manjih havarija. Naravno, na havariju utiče i trenutno stanje, da kažemo, temperature, odnosno veće temperature prouzrokuju sušenje zemlje i zemlja da postaje čvrsta i desi da probije vodovodne cevi, tako da nam znači ovaj period i zbog potrošnje, ovaj najavljeni period nižih temperatura i ako bude i padavina da i sama zemlja bude drugačije kvaliteta i to će sve uticati na to da ne bude većih havarija na vodovodnoj mreži. Ono što se danas najavili jeste da noćas od 1 sat, dakle sreda na četvrtak, pa do 5 ujutru neće biti vode u celom gradu. Zbog čega? Šta je razlog? To su redovne aktivnosti na unapređenju i održavanju vodovodne mreže. Mi radimo reviziju trafostanica koje snabdevaju izvorište, odnosno bunare i bunarske pumpe električnom energijom. Da bi se ti radovi sproveli, znači mora doći do prestanka, odnosno prekida električne energije. Samim tim nemamo ni električnu energiju koja će pokrenuti pumpe i bunare za rad, tako da neće biti tada ni vode. Izabrali smo taj termin noćni od 1 do 5 ujutru da bi građani što manje osetili, da kažemo, prekid vodosnabdevanja. Ukoliko te radove završimo pre tog navedenog roka, voda će biti puštena u sistem i ranije, a sve u svemu na taj način ćemo u značajnoj meri i zadržati postojeću stabilnost snabdevanja električnom energijom, jer to je ipak ključna stvar za rad bunara i bunarskih pumpi i na određeni način i unaprediti te sisteme, a sve u cilju da u svakom momentu možemo da obezbedimo kao i do sada dovoljne količine vode stabilnog pritiska. Hvala na razgovoru i svim ovim informacijama. Hvala vama.
Dakle, čuli smo još jednom da prenesemo i apel vodovoda na racionalnu potrošnju vode, posebno ako bude mnogo još toplih dana i u avgustu. Vidjet ćemo kako će biti vreme, a još jednom podsjetnik od 1 noćas pa do 5 ujutru. Sutra ceo grad neće biti vode zbog redovnih radova koje vodovod obavlja. Miro, toliko iz Zrenjanina. Hvala Tanja na svim ovim korisnim informacijama. Dakle, zapamtili smo svi, a pogotovo Zrenjaninci da zapamte, dakle, tuširanje večeras pre 1, a za one koji zakasne tek posle 5 sati ujutro.